Uvaženi gosti, dobar dan. Nastavljamo petu sednicu Odbora za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku. Konstatujem da sednici odbora prisustvuje 11 članova odbora i da u skladu sa članom 80 Poslovnika Narodne skupštine postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Sednici prisustvuje docent dr. Miloje Obradović, učesnik javnog konkursa za izbor predsednika i članova Saveta komisije za zaštitu konkurencije, i gospodin Aleksa Težić, načelnik pravne službe Ministarstva rudarstva i energetike. Dobar dan i dobro nam došli. Nastavljamo rad u okviru druge tačke utvrđenog dnevnog reda, razgovor sa učesnicima javnog konkursa za izbor predsednika i članova Saveta komisije za zaštitu konkurencije. 27. septembra smo obavili razgovor sa 11 učesnika javnog konkursa, danas ćemo obaviti razgovor sa docentom doktorom Milojem Obradovićem, koji je zbog bolesti bio sprečen da 27. septembra 2024. godine bude sa nama, gospodine Obradoviću. Zahvaljujem vam se u ime odbora na prijavi za konkurs i molim vas da kratko obrazložite vašu prijavu za člana Saveta komisije, ali i za predsednika, ako se ne varam. Molim vas da se prijavite da bih mogla da vam dam reč. Imate reč, izvolite. Zahvaljujem. Poštovana predsednice odbora, poštovani članovi i članice odbora, narodni poslanici, zaštita konkurencije je izuzetno značajna za ekonomski i privredni sistem jedne zemlje i to je neki od motiva mog današnjeg pojavljivanja. Takođe, ono što je osnovni cilj ovog zakona o zaštiti konkurencije jeste životni standard građana, odnosno građanin je u fokusu, potrošač, znači potrošač mora imati cenu, kvalitet i mogućnost izbora. Ono što želim da kažem kao kandidat za pre svega predsednika Komisije za zaštitu konkurencije, stavio sam i člana saveta, a to je da bi sagledali koje su moji planovi budućih aktivnosti i kogod da bude predsednik ove komisije ili član saveta, moramo sagledati aktivnosti ove komisije u prethodnom periodu, sadašnje aktivnosti i šta je plan i politika Komisije za zaštitu konkurencije, politika mislim na zaštitu konkurencije u budućnosti. Ono što bih posebno istakao to je da 2014. godine ova komisija imala veoma slabe administrativne institucionalne kapacitete. To je bilo na vrlo niskom nivou i po oceni Evropske komisije to je bilo zabrinjavajuće. Mi smo ja sam bio predsednik Komisije za zaštitu konkurencije u periodu 14. do 19. godine. Mi smo 2018. godine imali ocenu Evropske komisije da je ova komisija bila lider Zapadnog Balkana. Znači, za tri godine smo uspeli da poboljšamo svoje administrativne i institucionalne kapacitete, uspeli smo kadrovski da osnažimo komisiju i uspeli smo u Briselu da dobijemo javnu pohvalu da smo, znači, lideri Zapadnog Balkana. To nam je dalo i jednu veliku čast, a to je i poverenje koje je bilo ukazano, to je da se pokrenu inicijativa da ova komisija bude regionalni centar Zapadnog Balkana, to bi bilo u Beogradu. Taj regionalni centar je bio pod pokroviteljstvom Evropske komisije, dobili smo od komesarke Margaret Vestager pozdravnu reč i dobili smo i podršku na godišnjoj konferenciji komisije koju je neki od vas su prisustvovali kao što je sekretar odbora. Dobili smo i izvore finansiranja tog projekta regionalnog centra, to je Evropska banka za obnovu i razvoj, i jednu veliku stvar, a to je da je taj regionalni centar bi ušla Albanija, Makedonija, Crna Gora, Bosna i Hercegovina, Hrvatska i Slovenija. I što je zanimljivo, da smo dobili pisanu saglasnost zemalja Evropske unije, kao što je Hrvatska i Slovenija, da prihvataju da je ova Srpska komisija lider Zapadnog Balkana. Ja mislim da je to izuzetna čast za ovu državu i za komisiju, eto gde sam ja bio predsednik te komisije. Ono što bih želeo da kažem, ocena iz 2019. godine Evropske komisije je, citiram, u novembru 2019. godine imenovani su novi predsednik i novi članovi Saveta Komisije za zaštitu konkurencije i nova uprava treba da opravda stečeni kredibilitet i imidž institucije sa dobrim rezultatima u sprovođenju zakona. Završavam citat. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da ova institucija imala izuzetno dobre ocene od strane Evropske komisije. Svi izveštaji o radu komisije su bili pred ovim nadležnim odborom koji meri državnu i društvenu odgovornost ove komisije i parlament je usvojio te izveštaje. Žao mi je što nisu usvojeni izveštaje iz 22. i 23. godine. To bi mi olakšalo da sagledam, da kažem, aktivnosti, sadašnje aktivnosti ove komisije. Ja sam gledao, druge institucije su usvojile ove izveštaje, nažalost komisija još nema usvojena ove izveštaje.
Ono što želim da kažem, kad su u pitanju ocene ove institucije, ona ima i dalje kadrovski institucionalni kapacitet, to nije sporno. Nažalost, nije taj kadrovski kapacitet ojačao, trebao je, za 5 godina je trebao, ali ocene su ove komisije oslabile od strane Evropske komisije i one su, pre svega, primedbe se odnose na transparentnost i na objavljivanje, sistematično objavljivanje akata. Takođe, iz izvora koje možemo iz javno dostupnih informacija videti, ocene ove komisije iz 2023. godine nisu baš na zadovoljavajućem nivou, to može mnogo bolje i treba bolje. Ta institucija ima veliki potencijal i u saradnji sa drugim državnim organima mora mnogo efikasnije da radi ono što je misija ove komisije. Ocena Saveta stranih investitora, takozvane Bele knjige iz 2023. godine, ja znam da ovaj odbor prisustuje tom godišnjem događaju, to je izuzetno značajan događaj gde prisustuje i predsednik vlade i predsednik države i resorni ministri, predsednik odbora za privredu, mislim da je prisutan na tom i članovi odbora, znači ocene su loše. Ocene su loše, nije to na zadovoljavajućem nivou, pre svega ne bih citirao tih 10-11 tačaka, da ne oduzimam vama vreme ovde, u suštini odnose se na transparentnost, odnose se na efikasnost, odnose se na blagovremenost, odnose se na ono što se zove pravna sigurnost i kritički je to ocenjeno sa nekom ocenom, oni imaju te koeficijente. Što pominjem ove ocene? Znate, tu su delegacije Evropske unije, tu je Savet stranih investitora, tu su advokati, tu je Evropska banka za obnovu i razvoj, to je jedan sistematičan akt koji se zove Bela knjiga, u kojoj svi možemo imati uvid i na osnovu javnih informacija, ja sam izvršio uvid u tu Belu knjigu i, nažalost, rezultati nisu zadovoljavajući i voleo bi da su mnogo, mnogo veći. Kad pomenuo sam javno dostupne informacije, nisam mogao vidjeti izveštaj o radu Komisije 22. i 23. godine, ali ono što bih ja kratko ovde samo razdvojio je da se shvati uloga predsednika koji ima dvojak ulogu i člana saveta, a to je da predsednik ima tu odlučujuću ulogu, ja bih definisao po znacima navoda, da je ton ovoj komisiji, da je vodi politiku ove komisije. Znači, ne mislim na ovu politiku u ovom domu, nego politiku te institucije. On rukovodi, upravlja, organizuje, vodi kadrovsku politiku, vodi međunarodnu domaću saradnju. Znači, to je advokacija aktivnosti, ili da kažem na naš srpski, mi smo usvojili te pojmove, a to je promociju uloge i značaja zaštite konkurencije. Moram reći da ta ocena nije zadovoljavajuća, jer ne može za 5 godina da predsednik komisije nema ni jedan bilateralni sastanak na domaćem nivou. Ja moram, oprostite mi na tome da vas na kratko prekinem uz jednu napomenu, poštujem vašu upućenost, međutim, vi ste danas kod nas sa jednim drugim zadatkom. Daleko od toga da nemate pravo da ukazujete na kvalitet ili nekvalitet rada dosadašnjeg rukovodstva, ali ste potencijalni kandidat za budući. Pa vas molim da ipak u bar ovom 8. minutu čujemo nešto malo i o vama, a da onda ostavite ovom odboru pravo da proceni ko će činiti budući sastav komisije i na koji način ćete moći kao eventualno novo izabrani član ili predsednik da tome doprinosite. Tako da vas molim da se ipak vratimo na ono što je tema vašeg dolaska danas i da napomenem zarad zapisnika izveštaj iz 22. i 23. iz objektivnih razloga nisu stigli na žalost na dnevni red. Vi znate da mi imamo cikluse izbora koji su bili i vanredni i redovni i malo je nemoguće za narodne poslanike i za ovaj odbor koliko god se trudimo da budemo ozbiljni, da poređemo prioritete na način na koji bi to bilo, pretpostavljam dragoceno i za vas i za srpsku javnost, nećemo propustiti da ih usvojimo, samo prosto nismo imali vremena, jer ovaj parlament jako dugo nije bio čak ni konstituisan. Oprostite na mom prekidanju i nastavite, vas molim, ali u ovom delu u kom su kolege rade da čuju vaš učinak i ono što predlažete da bi u perspektivi mogli da uradite, pa da možemo da donesemo. Hvala.
Hvala vam. Da vam kažem, ja sam svoj učinak rekao, to je ocena Evropske komisije i ono što smo uradili do 2019. Da bi mi znali šta bi radili u budućnosti, moramo da analiziramo sadašnjost. To je opšta teorija, opšte poznata i ako mi dozvoljavate, dozvolite mi da završim ono što sam započeo, to je da kratko ukažem na slabosti i na ono što možemo u budućnosti unaprediti. Ja ne mogu sada vama reći zašto bi unapredio u budućnosti dok ne kažem koje su slabosti komisije. Onda se molim vas ubrzajte zato što imamo limitirano vreme. Izvinjavam se, pokušat ću što najbrže što mogu. Ono što želim ponovo da ukažem, sve ove primedbe se sastoje u tome da su to zabrinutosti koje moraju da se otklone u budućnosti, a to se ne može otkloniti znači za godinu dve, znači potrebno je određeno vreme da se to otkloni, a posebno da se otklone određene, da kažemo, pravne nesigurnosti i određena praksa komisije koja se promenila u periodu 19. do danas. Ta praksa je negativna, ta praksa odstupa od prakse Evropske komisije i ono što želim ovde da kažem, da ne možemo mi se boriti protiv kartela i monopola, imamo izjave visokih državnih funkcionera, tako što ćemo reći, znate, mi ćemo to u budućnosti činiti. To je dugotrajan proces, to je ozbiljan proces u saradnji sa državnim organima i to je zajednički proces, isključivo nadležnost ove komisije i zakonska nadležnost, isključivo pravo da se bavi sa tim i obaveza da se sa tim bavi. Ono što je zadatak u budućnosti, kogod da bude u rukovodstvu ove komisije, a to je ono što sam rekao da su slabosti koje moraju da se izmere, neću ih više nabrajati s obzirom da nemamo dovoljno vremena, ali ću pročitati ono što sam i 2019. rekao, ništa se tu nije promenilo od 2019. do sada, a to je borba protiv kartela i monopola u saradnju sa drugim državnim organima i organizacijama i nezavisnim institucijama. To je prioritetan zadatak, bio i 2019. godine, to je i danas. Ekonomske analize, sektorske analize tržišta bit će usmerene na one privredne grane u kojima kretanje cene ukazuje na zloupotrebu zakona. Posebna pažnja bit će posvećena sektorima čije usluge ili proizvode koristi veliki broj građana Republike Srbije, kao što su prehrambena industrija, lanci snabdevanja, maloprodajni lanci snabdevanja i farmaceutska industrija. To sam ponovio 2019. godine. Pravna sigurnost učesnika na tržištu i ujednačena praksa istovetna primjena zakona. To se mora držati, komisija se toga mora držati, ne možemo menjati praksu, videli smo kritike Saveta stranih investitora i to je tačno. Transparentnost, a posebno poverenje u rad komisije. Komisija mora nastupati transparentno i povratiti poverenje u svoj rad. A poverenje je poljuljano i da ne citiram izjave koje smo svi videli u zadnjih nekoliko meseci. Visoki standardi struke, profesionalizam i kadrovska politika komisija mora ojačati, trebala je ojačati i to ne predstavlja problem. Imalo je 5 godina vremena, ima i u narednom periodu vremena, komisija ima kapacitete, ali to mora da se pojača. Mi imamo problem sa zahtevom da se krene ka novom zakonu o zaštiti konkurencije, nacrt zakona pod pokroviteljstvom Evropske unije, dobili smo fond za to, dobili smo projekat, dobili smo Italijane, projekat je završen 21. 19. smo imali spremljen nacrt, vlada je odradila svoj deo posla, dala radnu grupu, nismo makli 5 godina sa mrtve tačke. To ide u parlament, normalno ne zavisi od nas, ali zavisi od parlamenta, ali mi moramo sve pripremiti da parlament ima adekvatan nacrt zakona. Pokazati odgovornost prema državi i javnosti i mora se misija komisije ispuniti. Ja mislim da ova komisija nije ispunila svoju misiju i da nije opravdala poverenje. Hvala lepo. Hvala vam. Sada molim članove, odnosno zamenike članova odbora da ukoliko neko želi da postavi pitanje, prijavi se. Kolega Albijaniću, izvolite. Hvala. Uvažena predsednice, poštovani članovi odbora, gospodine Obradoviću, dobrodošli u Skupštinu i ja sam pogledao vašu biografiju i moram reći da je impresivna. Bili ste u Ministarstvu prosvete, recimo, 10 godina u službenom glasniku. Bili ste državni sekretar i bili ste, kao i vaš sadašnji kolega koji je konkurisao, predsednik komisije. Dakle, prva predsednika komisije su kandidati, jedan sadašnji i jedan prethodni.
I ja sam rekao i prošli put njemu, a sad kažem i vama da ja za vas imam samo teška pitanja. Kao članovima nešto lakša, a predsednicima najteža. Naravno, pitanja, žao mi je što niste bili isti dan, tako da bi to bilo nekako lakše i prirodnije, ali pitanje je prvo sledeće. Dakle, radi se o jednom problemu koji se dogodio u ovom periodu, a to je pitanje tržišta kafe i izjava premijera Vučevića od 8. augusta 2024. godine, citiram, moramo da udarimo u to osinje gnezdo, a to je onaj klan ili ona kasta koja dere kožu sa naroda i koja podiže maloprodajne cene i tako dalje. Mislim da tržište kafe. Mene interesuje da se osvrnete na to pitanje. I drugo pitanje je, možda i prethodno pitanje, jer se radi o pitanju postavljenom godinu dana ranije iz 2023. godine, kada je guvernerka postavila pitanje, dakle, da komisija, odnosno dala predlog da komisija napravi analizu trgovinskih marži. Imam utisak da je to urađeno, da ne bi ovo bilo tako teško pitanje. To je što se mene tiče. Hvala kolega Albijaniću. Ja ću dati reči gospodinu Cvejiću, profesoru doktoru, da i on postavi pitanje, pa da odgovorite gospodine Obradoviću na oba. Izvolite kolega Cvejiću. Na koje sam ja ovde? Zahvaljujem. Jedno pitanje se odnosi na vaše obrazovanje. Vidim iz biografije da imate kontinuitet u obrazovanju iz oblasti ekonomije, pa me interesuje na kojoj temi, u kojoj oblasti ste diplomirali na ekonomskom fakultetu, u kojoj oblasti magistrirali na Univerzitetu Privredne akademije u Novom Sadu i na kojoj temi ili oblasti doktorirali na Univerzitetu Privredne akademije u Novom Sadu. Osim toga, zanima me, ovde piše da ste 2009. godine magistrirali, a 2011. doktorirali. Da li to doktorske studije traju dve godine na tom univerzitetu, jer to je neobično, po zakonu bi trebalo traju tri godine, ili je ovde neka greška u pitanju, ako možete to da pojasnite. Znači, teme, sve tri, i pitanje o tome kako je ovako sa ovim doktorskim studijama. Evo, toliko. Hvala, gospodine Cvijeću. Ajte, samo se prijavite, gospodine Obradoviću, da možemo da... Morate se prijaviti, gospodine Obradoviću. Samo trenutak da vam uključim mikrofon. Evo, izvolite. Hvala. Mislim da to je 2+2 godine. Što se tiče ekonomika saobraćaja je diplomski rad. Ljudski potencijal procesima inovacija privrednih subjekata u Republici Srbiji je magistarski rad, a finansijsko upravljanje i kontrole u javnom sektoru je doktorat. Inače sam napisao i knjigu Finansiranje projekata iz tog dela i napisao sam jednu monografiju u izdanju Službenog glasnika takođe i knjigu Ljudski potencijal procesima inovacija privrednih subjekata u Republici Srbiji. Inače sam sudski veštak od 2006. godine. Što se tiče vašeg pitanja, da, ja sam pogledao to, pravo da vam kažem, ja sam ovo saznao od profesora ekonomskog fakulteta okog kartela koji je prerastao monopol, 80% tržišta, ja tu nemam komentar, ovo je hrabra i rekao bih loša odluka. Hrabra zbog loše, toliko je loša da je previše hrabra. Kartel kafe je prerastao monopol, to je očigledan primer profesorski, kako ne treba raditi. Što se tiče vašeg drugog pitanja vezano za tržište maloprodaje, komisija je 2018. imala sektorsku analizu tržišta maloprodaje. To smo javno prezentovali Skupštini grada Beograda, dostavili Narodnoj banci, dostavili Ministarstvu financija, Ministarstvu trgovine, posle toga je došao Lidl, to je rađena analiza za period 15. 16. godina, a 2019. smo uradili sektorsku analizu
koju smo radili za 17. 18. godinu. Te analize su sigurno zastarele posle određenog broja godina i jeste velika zabrinutost zašto za 5 godina nije urađena ni jedna sektorska analiza tržišta maloprodaje. Još jednu stvar, ako mi dozvoljavate jednu rečenicu, pročitao sam jedno obaveštenje i čuo sam, to je zvanično obaveštenje koje je dato da kaže: shodno ovlašćenjima i zakona, komisija se ne bavi kontrolom cena roba i usluga. Ovo je potpuno netačno. Znači, komisija se bavi cenama i uslugama, bavi se kad je neko monopolista, te cene su pod lupom. Njegove cene su uvek pod lupom, da li je to šećer, da li je to kafa, da li je to ulje, nije važno čemu se radi. Ako neko ima monopol, on je uvek pod lupom. Znači, i mi te cene gledamo i gledali smo u komisiji. Znači, komisija se bavi cenama. Zašto nije urađena sektorska analiza? Ja to ne znam. Mislim da je trebala da bude urađena i komisija je tu, ima kapacitet. Komisija ima, čini mi se, 5-6 zaposlenih na tom sektorskim analizama. Mi smo krenuli da radimo to i mislim da se trebamo nastaviti. I mislim da će to komisija uraditi. Ja ne sumnjam kogoda bude u toj komisiji. Mislim da to mora da se uradi i da će se to uraditi. Hvala lepo. Hvala gospodine Obradoviću. Da li još neko od kolega želi reč? U sistemu nemam nikog. Dakle, pošto nema više prijavljenih za reč, gospodine Obradoviću, zahvaljujem se na učešću na sednici odbora i na razgovoru. Hvala, najlepše, prijatno. Prijetno. Poštovane kolege, mi nastavljamo sa radom po utvrđenom dnevnom redu. Treća tačka, utvrđivanje liste kandidata za predsednika Komisije za zaštitu konkurencije. Podsećam vas da odbor na osnovu člana 23 stav 3 i 4 Zakona o zaštiti konkurencije i člana 203 Poslovnika Narodne skupštine treba da utvrdi listu kandidata za predsednika Komisije za zaštitu konkurencije, koju će dostaviti Narodnoj skupštini na razmatranje i odlučivanje. Potrebno da se pojedinačno izjasnimo o 4 učesnika javnog konkursa koji su se prijavili na konkurs za izbor predsednika komisije i utvrdimo listu kandidata. S obzirom da lista kandidata može da sadrži najmanje isti, a najviše dvostruko veći broj kandidata od broja koji se bira, a da treba da se izabere predsednik komisije za zaštitu konkurencije, odbor može da utvrdi listu kandidata od jednog ili dva kandidata koje dobije najviše glasova ukoliko je za njih glasala većina prisutnih članova odbora. Da li neko želi reč po ovom pitanju? Ukoliko ne, ja vas molim da pređemo na glasanje prema azbučnom redu. Stavljam na glasanje predlog da Bulajić Stanko bude kandidat za predsednika Komisije za zaštitu konkurencije. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem da je za glasao niko, protiv jedan, uzdržanih nije bilo, glasao jedan član od ukupno prisutnih 11, dakle nije glasalo 10 članova odbora. Stavljam na glasanje predlog da Vasić dr. Nina bude kandidat za predsednika Komisije za zaštitu konkurencije. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem da je zaglasalo 2 narodna poslanika, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 9 narodnih poslanika. Stavljam na glasanje predlog da Obradović dr. Miloje bude kandidat za predsednika Komisije za zaštitu konkurencije. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem da je za glasao 1 narodni poslanik, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 10 narodnih poslanika. Stavljam na glasanje predlog da Perić Nebojša bude kandidat za predsednika Komisije za zaštitu konkurencije. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem za je glasalo 9, protiv niko, uzdržanih nije bilo,
nije glasalo dva narodna poslanika. Pošto smo obavili glasanje o svim učesnicima javnog konkursa za izbor predsednika komisije, konstatujem da je Perić Nebojša dobio većinu glasova, odnosno potreban broj glasova većine i da smo utvrdili listu kandidata za predsednika Komisije za zaštitu konkurencije koja će biti dostavljena Narodnoj skupštini na razmatranje i odlučivanje. S obzirom da je odbor predlagač liste, molim vas da odredimo predstavnika predlagača na sednici Narodne skupštine. Da li neko na tu temu želi reč? Izvolite, kolege. Hvala vam, što nema prijavljenih, to onda znači da se slažete da ću na osnovu nepisanog pravila kao predsednica odbora za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku biti predstavnik predlagača na sednici Narodne skupštine. Molim vas da se sada izjasnimo o tome. Zaključujem glasanje. I konstatujem da je odbor većinom glasova, dakle sa 10 glasova za, odlučio da izvestilac odbora bude predsednik odbora. Jedan poslanik nije glasao. Hvala vam, prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda, utvrđivanje liste kandidata za članove Saveta komisije za zaštitu konkurencije. Na osnovu člana 23 stav 3 i 4 Zakona o zaštiti konkurencije i člana 203 Poslovnika Narodne skupštine treba da utvrdimo listu kandidata za 4 člana Saveta komisije za zaštitu konkurencije koju ćemo dostaviti Narodnoj skupštini na razmatranje i odlučivanje. U sastavu Saveta, uključujući i predsednika komisije, moraju biti zastupljeni stručnjaci iz oblasti prava ili ekonomije sa najmanje dva predstavnika i o tome moramo voditi računa prilikom glasanja, pošto smo za kandidate za predsednika komisije izabrali gospodina Perića koji je diplomirani pravnik. Potrebno je da izbor 4 člana Saveta komisije zadovolji navedeni zakonski uslov. Potrebno je da se pojedinačno izjasnimo o 11 učesnika javnog konkursa i utvrdimo listu kandidata. S obzirom da lista kandidata može da sadrži najmanje isti, a najviše dvostruki broj kandidata od broja koji se bira, potrebno je da izaberemo najmanje 4, a najviše 8 kandidata za članove Saveta komisije za zaštitu konkurencije. Kandidati su oni učesnici javnog konkursa koji dobiju najviše glasova većine prisutnih članova odbora. Pre nego što otvorim raspravu, konstatujem da od ukupno 14 prijavljenih, dva učesnika javnog konkursa nisu ispunila kriterijume i uslove u javnom konkursu i Zakonu o zaštiti konkurencije. Izabrali smo kandidata za predsednika komisije, tako da je broj učesnika javnog konkursa o kojima odlučujemo 11. Da li neko želi reč u vezi sa navodima? Pretpostavljam da ne. Ako nema prijavljenih, ja vas molim, a nema, da pređemo na glasanje. Po azbučnom redu stavljam na glasanje predlog da Bokan Danijela bude kandidat za člana Saveta komisije za zaštitu konkurencije. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem za 10 glasova, protiv nije bilo, uzdržan 1. Stavljam na glasanje predlog da Bulajić Stanko bude kandidat za člana Saveta komisije za zaštitu konkurencije. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem da za nije glasao niko, protiv 1, nije glasalo 10 narodnih poslanika. Stavljam na glasanje predlog da Vasić magistar Nina bude kandidat za člana Saveta komisije za zaštitu konkurencije. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem da je za glasalo 2 narodna poslanika, protiv niko, nije glasalo 9 narodnih poslanika. Stavljam na glasanje predlog da Vidaković Miki bude kandidat za člana Saveta komisije za zaštitu konkurencije. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem za 1 glas, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 10 narodnih poslanika. Stavljam na glasanje predlog da Đošić Miroslava bude kandidat za člana Saveta komisije za zaštitu konkurencije. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje
i konstatujem da je za glasalo 8 narodnih poslanika, uzdržan niko, protiv niko, nije glasalo 3 narodna poslanika. Stavljam na glasanje predlog da Zečar Veran bude kandidat za člana Saveta Komisije za zaštitu konkurencije. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je za glasalo 9 narodnih poslanika, protiv 1, nije glasao 1 narodni poslanik i niko nije bio uzdržan. Stavljam na glasanje predlog da Milošević dr. Siniša bude kandidat za člana Saveta Komisije za zaštitu konkurencije. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je za glasalo 9 narodnih poslanika, protiv nije bilo, uzdržanih nije bilo, nisu glasala 2 narodna poslanika. Stavljam na glasanje predlog da Mišković Vukašinović Mirjana bude kandidat za člana Saveta Komisije za zaštitu konkurencije. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem da je za glasao 1 narodni poslanik, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 10 narodnih poslanika. Stavljam na glasanje predlog da Obradović dr. Miloje bude kandidat za člana Saveta Komisije za zaštitu konkurencije. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem za je glasao 1 narodni poslanik, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 10 narodnih poslanika. Stavljam na glasanje predlog da Popović Markopulos, magistar Jelena, bude kandidat za člana Saveta Komisije za zaštitu konkurencije. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 3 narodna poslanika, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 8 narodnih poslanika. Stavljam na glasanje predlog da Rakić dr. Ivana bude kandidat za člana Saveta Komisije za zaštitu konkurencije. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem za 2 narodna poslanika, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 9 narodnih poslanika. Pošto smo obavili glasanje o svim učesnicima javnog konkursa za izbor članova Saveta Komisije za zaštitu konkurencije, konstatujem da su, sada to moramo polako, uvažene kolege, Bokan Danijela, Đošić Miroslava, Zečar Veran i Milošević dr. Siniša dobili potreban broj glasova od većine prisutnih članova odbora i da smo utvrdili listu kandidata za člana Saveta Komisije za zaštitu konkurencije koja će biti dostavljena Narodnoj skupštini na razmatranje i odlučivanje. S obzirom da je odbor predlagač liste kandidata, molim vas da odredimo predstavnika predlagača na sednici Narodne skupštine, da li neko želi reći ili ostajemo pri ustaljenoj praksi, skratit ćemo ovaj proces, svi smo umorni. Ali vas molim da se izjasnimo o tome da li ste saglasni da predsednik odbora bude izvestilac na sednici Skupštine. Zaključujem glasanje. I konstatujem da je za glasalo 9 narodnih poslanika, protiv niko, uzdržan niko, nisu glasala 2 narodna poslanika, te konstatujem da će izvestilac na plenarnoj sednici biti predsednik, odnosno predsednica resornog odbora. Prelazimo na 5. tačku, razmatranje predloga odluke o izboru članova Saveta Agencije za energetiku Republike Srbije. Dostavljen vam je predlog odluke o izboru predsednika i članova Saveta Komisije za energetiku Republike Srbije koju je podnela vlada kao ovlašćeni predlagač. U skladu sa članom 40 Zakona o energetici, predsednika i članove Saveta bira Narodna skupština po osnovu javnog konkursa koji se raspisuje i sprovodi ga Komisije za sprovođenje konkursa postupka za izbor kandidata koji obrazuje vlada na predlog Ministarstva rudarstva i energetike. Odlukom Narodne skupštine Republike Srbije o izboru predsednika i članova Saveta Agencije za energetiku Republike Srbije na period od 7 godina za predsednika Saveta izabran je Dejan Popović, za članove Saveta prof. dr. Aca Marković na period od 6 godina, Dejan Stefanović Kostić na period od 6 godina, Negica Rajakov na period od 5 godina i Goran Petković na period od 5 godina. Vlada Republike Srbije donala je odluku o obrazovanju Komisije za sprovođenje postupka za izbor kandidata za 2 člana Saveta Agencije za energetiku Republike Srbije
koji se biraju na period od 5 godina, jer iste kao petogodišnji mandat Negici Rajakov i Goranu Petkoviću, članovima Saveta AERS-a. Za članove komisije na predlog odbora imenovani su dr. Aleksandra Tomić, zamenik predsjednika odbora, i Snežana Paunović, u tom trenutku član odbora za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku. Predlog odluke da se za članove Saveta Agencije za energetiku Republike Srbije izaberu Nebojša Perović i Milan Danilović na 5 godina, rezultat je rada navedene komisije vlade. Gospodine Terziću, da li želite reč u vezi predloga ove odluke? Ja vas molim da se prijavite ukoliko želite. Imate reč, gospodine Terziću, izvolite. Moram da kažem, samo malo, izvinite. U svojstvu načelnika pravne službe Ministarstva rudarstva i energetike. Zahvaljujem se, izvolite. Uvažena predsednice odbora, uvaženi članovi odbora, dame i gospodo narodni poslanici, čast mi je da u ime Ministarstva rudarstva i energetike i u ime Vlade Republike Srbije ukratko predstavim dosadašnji tok postupka za izbor 2 člana Saveta Agencije za energetiku Republike Srbije na mandat od 5 godina. Ministarstvo rudarstva i energetike je službenim aktom od 19. januara 2023. godine od ovog odbora Narodne skupštine zatražilo da odredi 2 predstavnika odbora u komisiji za sprovođenje postupka za izbor članova za izbor kandidata za članove Saveta Agencije za energetiku Republike Srbije u smislu člana 40 Zakona o energetici. Ovaj postupak je iniciran zbog činjenice da je tokom 2023. godine isticao mandat za 2 člana Saveta koji su odlukom Narodne skupštine iz 2018. godine bili izabrani na mandat od 5 godina. Nakon određivanja 2 predstavnika odbora, Ministarstvo rudarstva i energetike je vladi predložilo obrazovanje ove komisije, u čiji sastav su predložena i 3 istaknuta stručnjaka sa preko 15 godina radnog iskustva u oblasti energetike, i to 3 redovna univerzitetska profesora sa višedecenijskim iskustvom. Vlada je na sednici održane 16. marta 2023. godine donela odluku o obrazovanju komisije za sprovođenje postupka za izbor kandidata za 2 člana Saveta Agencije za energetiku Republike Srbije. Tekst javnog konkursa je objavljen 13. aprila 2023. godine u službenom glasniku Republike Srbije, dnevnom listu Politika i internet prezentaciji Ministarstva rudarstva i energetike. Komisija je 5. maja 2023. godine održala 2. sednicu na kojoj je konstatovano da je na ovaj javni konkurs podnet ukupno 11 prijava, da su sve podnete prijave blagovremene i uredne i da su uz njih priloženi svi traženi dokazi i sve tražene izjave, i jednoglasno je odlučeno da je potrebno sprovesti usmeni razgovor sa kandidatima. Komisija je 18. maja 2023. godine održala 3. sednicu na kojoj je sprovela usmeni razgovor sa kandidatima. Nakon sprovedenog usmenog razgovora sa svim kandidatima, svaki član komisije pojedinačno je ocenjivao svaku prijavu posebno, i to po oba kriterijuma posebno, ocenama od 1 do 3, a onda su se ovako određene ocene svih članova komisije delile sa brojem 10 kako bi se izračunala prosečna ocena prijave. Mišljenje komisije je podneto vladi 12. maja 2023. godine, ali kasnije u takozvanom tehničkom mandatu vlade nije usvojen nacrt odluke o izboru ovih članova saveta. Nakon izbora nove vlade i konstituisanja nadležnih tela vlade i Narodne skupštine, mišljenje komisije je ponovo podneto vladi, i to 17. septembra 2024. godine, pa je vlada na sednici održanoj 19. septembra 2024. godine usvojila nacrt odluke o izboru ovih članova saveta i isti podnela Narodnoj skupštini. Toliko, hvala. Hvala vam, gospodine Terziću. Sada pitam da li neko od članova odbora želi reč. Ukoliko ne, ja moram samo da napomenem da imamo slovnu grešku. Zamolim kolege iz sekretarijata da ovome povedu računa. Naime, kandidat je Nebojša Petrović, a ne Perović, kako sam malo čas pročitala. Ljubazno vas molim da u pripremi ove sednice koncentracija bude potpuna. Pošto nema više prijavljenih za reč, stavljam na glasanje predlog odluke i molim vas da se izjasnimo ko je za. Zaključujem glasanje i konstatujem da je odbor većinom glasova, dakle sa 9 glasova za, protiv nije bilo, uzdržanih 2, odlučio, odnosno usvojio predlog odluke Vlade Republike Srbije. Predlažem da izvestilac odbora na sednici bude
kako smo već navikli, Snežana Paunović u svojstvu predsednice odbora. Zahvaljujem se predstavniku Ministarstva rudarstva i energetike i članovima odbora i zaključujem petu sednicu Odbora za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku. Hvala vam svima.